I pa su ima ljudi da... Skloni se to gore. Ajde, gore. Sad, sad. Da, i pa su ima ljudi da budu našli mleju. Danas ćemo raditi, znači, neko isprozivu Nikolu Džobu. Da, samo stanite da ja... Ljudi, znači, izvinite. Stanite, neko me je zvao tako da sam mogla da se javim, da se gledam video. Daj da se vratimo na temu videa. Manipulator Džobu su ga našli. Nećemo sad da gledamo njihov video, nego šta je Nikola Džob njima rekao. Njima rekao. Tako da... Da, eto. Tako da, idemo. Aleksa, dođi vam, Aleksa. Dođi, Aleksa, ima što je to bilo. Aleksa. Aleksa. Drugu epizodu ćemo gledati. Prvo ćemo gledati. Ako čujete na mene ako zove. Ako čujete nekak na mene. Tako koliko jadno može biti. Ej, da ću. Sam samo prosta se pomoći. Evo je, gdje je stavio kamere, nisam gledao. I već smo se ljudi dorošli u novi klip. Kao što vidite, danas ne igramo apsolutno ništa, već smo u vrlo zanimljivoj temi. Ovo je zanimljivo je tu ima jasno kad će ih spraziš. Ne, Aleks, ja snijem video, pusti. Da, to mi se gledare, ali bukvalno i... A je tema, brate, da spraziš vas ne. A brate, eto, ne, šta se kažu. Zato sam ga bio tako skoro. Mnogo youtubera je počelo da me kopira i da snima slično. Pa na YouTube-u može svako da snima ono što hoće. Ti sam mi rekao Aleksa na videu, ali ne i da ću da isto na YouTube. I ne, to nisu mali youtuberi, to su novonastali youtuberi koji svi imaju preko 100.000 subscribera, što je meni fascinantno. Ja inače ne patim koliko YouTube, ali evo, sad ću se jedan učiniti da vidim. Kao što znate, ja od uvek snimam sa mojim bratom Savom. Čak kad smo imali 1000 subscribera, čak kad sam dobio veliki hejt, ja sam snimao sa njim. To tad nije bilo popularno, vi snimate s bratom, a ja sam to snimao, brate. Zato što ja igram s njim igru, da je on napunio 5-6 godina, on inače sad ima 9 godina. Mi smo od detinstva zajedno igrali igrice. I kad sam ja počeo s YouTube, zašto ja ne bi snimao sa njim za YouTube? Mislim, to je ono, ja snimam šta hoću, a sa njim inače igram igrice, zašto to ne bi inače snimao? I sada smo mi dobili, da kažem, solidan broj subscribera, hvala braćo na 234.728 subscribera. I na svakom klipu, 234.000. Gledajte. Gledajte sad, zbog toga koliko su se ljudi naljutili, u, ima 2024.000. Sad ima 2029, znači smanjujemo se subscriberi, su njih kada i pamet. Evo, ovaj nema 100.000, ovaj nema 100.000 i još par nema 100.000, ali neki imaju 800, neki 500, znači realno kidemo. I eto, od kad sam ja postao malo poznati, od kad sam eto prešao 200.000 subscribera, moj svaki klip uđe u trending i sa Savom svaki klip ima puno pregleda. I ja jednom prilikom otišao ovaj gaming trending da vidim koji su to kanali koji su još tu pored mene, kim sam ja zajedno. Ja vidim još 17 mojih klipova. Sad vi mislite kako je moguće da tvojih 17 klipova budu gaming trendingu? Pa to nisu moji klipovi, to su retardirane kopije. O kojima ćemo danas da pričamo. Koje kopije što kopiraš svih? Ko su svi videli da imam preglede sa Savom, sad odjednom su svi dobili mlađeg brata. 2019. godina mlađe brat. Mali brat otvara
Znači, evo, otvaram kutije, to mi izlazi. To je sve što je potrebno da upišete na YouTube searchu da bi vam izašli ovi kancer klipovi. Kao što vidite, tu je izniklo magično 74.000 YouTubera, za neke prvi put čujem u životu. Tu je prvi ovaj lik, Marko KC, za njega nisam znao, pa recimo do prošle nedelje, kad sam i video ovo. Znam da. Pusti sam ovo, sam ja što ovo intro. Pozdrav šniteri moji, dobrodošli u još... Pozdrav šniteri moji. VKF, ko je to reč, praćujem, možete vi meni da sam šta? On šinteri, on vas zove svi njegovi šinteri. Vi hvatate pacove na ulici, a? Bože me sačuvaj. On je na ovom videu dobio zavidnih 301.000 pregleda, a ima samo 140.000 subscribera. Nije samo, izvini, ali... Ali kada uđemo na njegov kanal, on ima 15.000, 29.000, 39.000. Ovo mu je sa bratom, to nećemo gledamo. 23.000, 10.000 za nedelju dana, majstorski. 20.000, 19.000, 13.000. Ovde snima malo brol, pa tu ima 50.000. Ali kada snimi sa baticom, 300.000. A nemoj da zezam. Jesi to vidio mene kako snimam sa bratom u trendu, pa si ti odlučio da napraviš brata malog, a? Meni je to iskreno mnogo jadno. Gledajte ovo, gledajte ovo. Sad će kao burazir njegovo da kupi. Samo gledajte, molim vas. Od ovih efekata, evo, već se trese, malo nema veze. Hajde, nastavimo. Vidi kako je brat uzbuđen, ono kao nateo si ga, ti imaš 20 godina i doveo si mlađeg brata od 3 godine, koji nema ni zube još. I doveo si ga tu da ti lik će ovo za preglede, si ti pre dečko bolestan. Gledaj lik, lik je mrtav. Gledaj koliko se smara lik, evo opet šinteri moji. Znači ja ne mogu da verujem šta ja gledam, bukvalno ne mogu da verujem šta se pojavio na ovom YouTube-u. Pa gde ti je bre bio brat kad si imao 10.000 subscribera, jeli? Gde je bio kad ja nisam bio u trendu, nego se sad odjednom pojavio, a? I zamisli, ja brat jedan 17 godina, cijelo život igram sa samom igricom, on uskoro puni 10. A ti brat imaš preko 20 godina i dovo si dete od 5 godina, jel to malo bolest? Samo da te pitam, jel ti stvarno inače sa njim igraš igrice? Jako je mlađi 15 godina od tebe. Ne znam, brate, meni je iskreno ovo bolesno. Ovo mi je iskreno bolesno. Liku su pregledi mrtvi, ali bitno je da se stavlja mlađi brat i ja i da se cepa preživljavanje. Šta li je prvo u gaming trendu? Oh, vidi! Minecraft preživljavanje! A ti to isto snimaš sa svojim mlađim bratom. Vrlo zanimljivo. Znači, ja ne mogu da verujem, ali evo je. Samo ti, bate, uživaj. Imam ja još likova koje treba da ispozivam u ovom videu. Kao što sam rekao, mali brat otvora kutije. Gledajte sad ovog. Ovo je pobednik. Ovaj bata je izniko, znači ima 20.000 subscribera, bukvalno se pojavio nišćega, onako, stvorio se tu bata. I šta će da snima, naravno, kako otvara kutije sa mlađim burazirom. Inače, video mu se zove na engleskom, čisto da bi dobio što više pregleda i što više para. Tako da samo vi nastavite da on vas iskorišćava. Ovim ljudima koji smo zapratili na Instagramu. Kako to radiš, majstore? Autizam. Ovo je meni bilo fascinantno. Ovo ovako vas pozdravlja. I to, ajde da je pozdravio pet vas, nego je pozdravio vas 67. Da, evo, i Šinter to radi, evo i Šinter to radi. I Šinter pozdravio pola blokana, gledajte ovo. Evo, i Šinter pozdravio 48.000 likova, znači strašno. Ništa ljudi, zapratite mi Instagram i pozdravit ću svih 50.000 vas, opušteno. Ajde, neka rade oni šta hoće, meni ovom previše jadno i da moliš za like pre nego što uopšte ljudi vide video. Ali ne veze, nismo došli zbog toga. Evo, baka nastavlja da otvara ovom taktikom. Hvala ljudi, ukoliko vi želite pozdrav u sljedećem klipu, obavezno zapratite na Instagramu. Dobro, zapratit ćemo. A mi nastavljamo dalje klip. U ovoj epizodi otvarat ćemo moje kutije, ali imamo jednog posebnog gosta danas. U otvaranju kutije će mi pomoći moj brat Đole. I idem po mog brata Đola, ali prizvat ćemo ga magijom. Molim, prizvat ćemo ga magijom. Ne, kako magijom, brat? Ne, stvarno, ja sam bunim ko Nikola Dže. Bukano, ne znam kako magiju, šta, on se da je stvarno. Malo ti green screen prošao kroz peški, da ne ves. Najmoguće je se to da stvarno, još se mi green peški. Da! Mi kažete, koja su bila šansa sa ovo desi? Ja vam priču. Bože, dragi. Ima. Što? Seo je na njega! Pa što si tu radio, čoveče? Gle, prizvao ga magijom i seo preko njega. Evo ga, kao stvorio se, sad si tu stvorio. I sede preko njega! A sad ga kao uzima, aha. Pa dobro, vjerojatno je ovaj mali Đole magičan, znači on se nečko teleportuje, ovo je strašno. Svaka čast edit, majstore, klip je full. I ovdje ono,
Skroz je okej, ovaj isto je mali, neki od 5-6 godina, nemam pojma koliko ima. Super je to što vi snimate, isto samo zato što je u trendu, naravno što ste videli od mene. E sada čeka mene ovdje boli mozak. Kad uđemo na Instagram od ovog batice, možemo vidjeti da je on 1987. godište. Što znači da on ima 32 godine. E sad, vi sa 32 godine, da li normalno da imate posao da snimate Brawl Stars sa mlađim bratom za YouTube? To je moje pitanje za vas danas. Nije malo bolesno da igrate igrice sa 26 godina mlađim likom? To je brat mlađi, jel? Vi ste bre bolesni, svi kolektivno, ne mogu da vedem što ja gledam. Sad mislite, pa to isto kao kad bi moj tata snimao klipove za Savom, jer svi bre normalni ljudi. Znači ovo je strašno što ja gledam, ja bukvalno ne znam, ovo je katastrofa. Ne, to je bukvalno kao kad bi moj tata snimao za Savom klipove umjesto mene. Ovo je meni strašno, ovo je strašno. Sad mislite bre da moj otac nema posao nego da snima se sa Savom Brawl Stars, jer to bre bolesni, vi stvarno to gledate, nije jasno. I ovako da otvara i da followujete na Instagramu, jeste vi bre ljudi bolesni. Ovo stvarno neću komentarisati, znači ovo je... I on tu ima 500 klipova, sljedeći na redu je mali brat, otvara puno kutija, Zobra. Bože mi, sačuvaj šta sam ja otvorio. Imamo nove pravlere, uglavnom da, to je moj mlađi brat, tako da, ajde dođi. Ti nemaš mlađi brata. Ti mlađi bratu, ajde, ajde, dođi, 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 evo ga, došao je. Aha, on se kao zajebava jer je vjerojatno vidio da svi snimaju ja i moj mlađi brat i ja otvaramo i Zobra se tu ironično našalio. Zovo majstore, imaš jedan lajk, tebe neću da prozivam danas. Evo ga ovaj Šinter, Šinter tu snima 800 epizoda. E onda sad imamo ovdje onog lika Mox Rider i ovog Vemketa, koji naravno nemaju brata, ali jednostavno kad stave taj thumbnail, vide da nešto nije isto kao u mom thumbnailu i fali mi još jedno lice. Onda oni uzmu sliku sa neta nekog deteta i njega su sad nazvali Stevica i to im je clickbait. Znači ovi Vemke i Mox isto su autistični strašno, kao što vidite on ceo klip nigde nema tog Stevice, tako da tu ćemo lupiti jedan dislike. Apsolutno me boli kurčina šta ovi likovi radi jer je ovo totalno jadno. A evo, mlađi brat, koliko ste jadni i patetični za pregledima, ovo je jadno. A gledajte sad novi nivo poniženja. Što je da kažem, ovaj moj klip od pred dve nedelje je bio prvi u trendingu. Sad ćemo mi fotografisati ovaj thumbnail koji je vidjelo 188.000 ljudi. Ovaj ovdje batica, kanal ide u minus, ovako mu ide kanal. 10.000 pregleda, 13.000 pregleda, 18.000 pregleda. I onda se batica vraća iz mrtvih sa 59.000 pregleda. Šta mislite zašto? Zato što je toliko jadan da je bukvalno iskopirao moj thumbnail. Znači, jel možeš ti nešto sam u svoj glavi da smisliš? Ili si vidio, joj vidi, ovo je prvo u trendu. Hajde, sad ću ja to identično da napravim. Pa zamisli, bukvalno je uradio kao onaj Šinter koji je snimao sad preživljavanje. Da sad ja i sama trebamo da počnemo preživljavanje, ste toliko jadni i bolesni. Znači, ja ne mogu da verujem. Gledaj, identičan thumbnail, identičan, samo što nema mlađeg brata nego stavio ovaj kao Mr. Skin od krova. Znači, identična pozadina, identično mjesto gdje si stavio special offer, identična baca kao što sam ja stavio. Lijepo ti je rekao, a ti ne slušaš, lijepo ti je rekao, bako, a? I bio si bako, a? To je to moja zemljaka, što si ti debeo, ja znaš, imaš 20 godina više. Znači nije mi jasno što se gdje dešava. Ali kad smo već kod kopiranja thumbnaila, sada... Prestanite! Pre 7 mjeseci sam snimio klip, isto je bio prvi u trendu, ljudi, isto je bio prvi u trendu. Rajk je ocjenjivanje. Kao što možete vidjeti, Rajk je pre 7 mjeseci meni iskopirao thumbnail. Da li vi vidite neku sličnost? Ma jok, uopšte nije identičan thumbnail, samo što su oni stavili dupeta neka, ja sam stavio zapravo ove novogodišnje skinove bolesne. Ja razumem da ljudi kopiraju strance, zato što oni imaju 10 miliona subscribera, ovi naši jedinici, ono po 5-6 hiljada subscribera, ali ne naši veliki kanali od 100.000, 150.000 subscribera, kopiraju mene od 200.000 i kopiraju naše domaće YouTube. Ja ne znam koliko ste jadni, stvarno. Hajde sad, pošto su Dex i Kika prvi u trendu, hajde svi da snimamo Minecraft preživljavanje u dvoje. Ne, ali stvarno ste ljudi toliko jadni za te preglede i za te pare. Znači, bedni ste u pičku materiju. Snimajte nešto. Da, ne završavam video. Tako da, to ne bi bilo najljepše. Ako ste, subscribe, like. Da se nauči. Tako da.